To je sve što sam htio da vam kažem. U stvari, mi ćemo početi na malo drugačiji način. Trebalo je da urednik ovog izdanja Slobodan Guberinić počne, kao što je redu ime izdavača, međutim on će malo da zakasni, pa ću ja da preuzmem njegovu ulogu, da vas pozdravim, da kažem da je za mene i za sve nas značajno zadovoljstvo i privilegija što smo večeras ovde, da vam zahvalim što ste odvojili svoje vreme, da budete ovde sa nama i da čujete ono što imamo da kažemo ili da možda vi nešto kažete nama. Takođe zahvaljujem svakome ko već ima knjigu i onima koji će tek imati, a posebno onima koji su još pročitani. Ja sam zove Aleksandar Žikić, napisao sam knjigu Mesto u Mećavi koju večeras predstavljamo, to bi se trebalo kaže moderator, i o knjizi će govoriti moj dragi prijatelj i kolega Ivan Ivačković. Ja vas molim da date znak da ste me čuli. Hvala. A odlomke iz knjige govorit će Laura Orlović, glumica, kojom imam sreću i zadovoljstvo da budem ožen. Ja mislim da bi bilo prigodno da počnemo jednim odlomkom iz knjige, ako nemate ništa protiv, to će biti sam početak, zapravo prolog koji nosi naslov Tri susreta i zaista se radi o 3 od mnogobrojnih susreta koje sam imao sa Milanom. Još jedan odlomak čućemo na kraju ovog razgovora. Još jednom vam hvala. Laura, izvoli. Tri susreta. Prvi susret. Razgovarali smo u Milanovoj sobi u stanu njegovih roditelja na Novom Beogradu, dok se debi album Katarine II. Vrteo na beskonačnoj kaseti. U intervjuu koji smo pravili, pominju se između ostalih Roman Polanski, Ecstasy, Stranglersi, Harps i Ursula Le Guin. Drugi susret. Ovoga puta kod mene. Milan je objašnjavao zbog čega je važno biti kreativan pri izboru rođendanskih poklona za prijatelje. Uložena energija srazmerna je međusobnom uvažavanju. Opisao je svoj najnoviji pokušaj u tom pravcu. Od mnogobrojnih elemenata instalacije zapamtio sam vešalicu za odelo i 2 porculanska anđelčića u nepristojnoj pozi. Treći susret. Sreli smo se u Knez Mihajlovoj ulici. Nismo mnogo razgovarali. Uglavnom smo razmenjivali ljubaznosti. Bio je to, kao i svi prethodni, za mene neobično prijatan susret. Istovremeno, što nismo mogli znati, poslednji. Hvala, čuli smo odlomak iz knjige kojim zapravo knjiga počinje. Ja ću vam kasnije reći nešto o konceptu knjige, o tome zašto je uopšte nastala, koji je njen smisao i zbog čega je eventualno bilo zanimljivo da neki među vama pročitaju. Sad bih zamolio Ivana da preuzme mikrofon i da vam se obrati. Izvoli. Hvala, Saša. Ima jedna nevolja kad treba pričati o onome što Saša piše. Ima ih možda više, ali za mene je u ovom trenutku važna i ta nevolja nastaje samo u ovakvim momentima kad pre nego što bilo šta kažete, čujete odlomak iz knjige, jer sad šta god da čovek kaže, to daleko zaostaje za onim što je napisano. To je kao kad treba da kažete ili napišete nešto suvislo, nešto pametno o albumu koji vas oduševi do te mere da danima ili nedeljama posle toga ne znate šta vas je snašlo i onda hvatate sebe u situaciji da nemate dovoljno veštine i spretnosti da to uradite jer vas delo o kojem želite nešto da kažete toliko nadilazi. Tako da su me Saša i Laura sada uvalili u jednu vrstu nevolje iz koje ću pokušati da se iskobeljam najbolje što umem. Ja nikada ne razmišljam unapred šta ću da kažem, što možda i nije dobro ponekad, ali u svakom slučaju ostavim da mi nekako srce i glava sami odluče u poslednjem trenutku spontano i prirodno šta je ono najvažnije, znači od svega što mi se mota po mozgu, da se isfiltrira samo od sebe šta je najvažnije kazati. I u tom smislu želeo bih nešto da vam kažem o autoru knjige, o temi knjige i o ambijentu, o atmosferi u kojoj se ova knjiga pojavila. Sve to zvuči dosta preteće, ali ja ću govoriti najkraće što umem, znači jedno 45 minuta o autoru.
Ne sećam se da sam ikad u životu govorio o bilo čemu, da nisam pomenuo Rolling Stonese, pa evo da preguramo to, da prebrinemo pa da nastavimo dalje normalno. Sigurno postoje bolji pevači od Micka Jaggera i sigurno postoje veći virtuozi na gitari od Keitha Richardsa, čak mislim da postoji neki spretniji bubnjari od Charlie'a Wattsa. Ali nema grupe kao što su Rolling Stonesi. Samo posle njihovog koncerta dešava vam se ovo što sam pomenuo malo pre, da naprosto izgubite dah koji ne možete da povratite kasnije satima, danima ili čak nedeljama i steknete onaj osjećaj da vam se život promenio, da ste drugačiji čovjek, da ste bolji čovjek, da ste plemenitiji čovjek, da ste bogatiji iznutra. Isto tako u istoriji jugoslovenskog ili kasnije srpskog rock novinarstva, o tome namerno govorim u prošlom vremenu jer ta istorija je završena, ta profesija više ne postoji. Postojao je najmanje jedan čovek koji je bio veći stilista od Saše Žikića. Postojao je najmanje jedan čovek koji je više ogoljavao svoje emocije dok je pisao tekstove i postojao je najmanje jedan čovek koji je svoj humor pokušavao da proda na napadniji način nego što je to radio Saša, koji zapravo nikad ni nije u tom stilu pokušavao da bude duhovit. Ali, bar u mom slučaju, samo kada sam čitao Sašine tekstove, dešavalo mi se da spontano, makar bio i sam u prostoriji, dakle, obraćajući se samom sebi ili možda njemu, koji tada nije bio tu, kažem bravo. Ovako to treba da se radi. To je bilo u mojim klinačkim danima, tada sam, ovo shvatite doslovce, znači ponekad požarčio, stražario pored kioska, čekajući da stigne novi broj jukeboxa, koji je bio 70-ih i pogotovo 80-ih godina Biblija moje generacije i sveto pismo jugoslovenskog rock novinarstva. I ja sam ga, čini mi se, najviše kupovao zbog Sašinih tekstova. Bilo je to i drugih autora koji su me zaista oduševljavali. Prvi među njima, možda, koji sam otkrio, bio je Đorđe Vojnović. Ali najveće oduševljenje sam osjećao posle čitanja Sašinih tekstova i njih sam shodno tome, sa najvećim nestrpljenjem i čekao. Nešto kasnije shvatio sam da sam bio na dobrom tragu i da sam to dobro procenio. To je bio trenutak u kojem sam počeo da čitam strane novine i u tim novinama, najviše u Rolling Stoneu, koji je tad još nečemu uredeo, prepoznao sam tačno ono što sam video u Sašinim tekstovima. Znači, to je jedan superioran stil u kojem ničega nema previše duhovitosti, ali ima taman tamo gde treba i toliko koliko treba. Nema previše insistiranja na savršenom stilu, a istovremeno kad završite tekst vidite da je on u zanatnom smislu perfektan i tako dalje, da sad ne pričam iz početka sve što sam već pominjao. Saša je, drugim rečima, i ovim polako završavam prvi pasus, Saša je, drugim rečima, ja mislim jedini u Jugoslaviji tada pisao onako kako su pisali najbolji autori tog vremena, a najbolji autori tog vremena bili su novinari Rolling Stonea, 70-ih Chet Flippo, 80-ih Kurt Loder i možda iznad svih Anthony de Curtis. Toliko o Saši, bar za sada. Što se tiče teme ove knjige, mislim da se Saša prihvatio jednog jako delikatnog zadatka. U ovom trenutku upućujem srdačan pozdrav Toploj vodi i Rupi u Saksiji. Naravno, ovim neću reći ništa novo, naravno se prihvatio delikatnog zadatka, pišući o čoveku koji ne samo da više nije među nama, nego je ostavio trag koji slobodno možemo nazvati jedinstvenim u kompletnoj istoriji ovdašnje rock muzike. Niko nije ostavio tu vrstu traga, a retko ko je ostavio tako dubog traga kao što je uradio Milan Mladenović. Prihvatiti se takvog jednog zadatka znači preuzeti na sebe ogromnu odgovornost, navaliti na sopstvenu kičmu jedan teret koji, ovo će zvučiti sad malo patetično, ali prosto ne znam kako drugačije kažem, samo najjači mogu da iznesu. Kad kažem samo najjači, ne mislim samo na najjače autore, nego i na najjače ljude uopšte, jel? Ali Saša je u to ušao sa onom merom i onim dostojanstvom koje je pokazivao i pišući za novine. Osim toga, još jedan put nam je pružio priliku da uživamo u tom zaista, kažem, briljantnom stilu kojim on inače radi. I istovremeno uspeo je da sačuva Milana od
banalizacije koja je neposredno posle prvog izdanja ove knjige koja je izašla, podsjeti me Saša samo koje godine, 99. da, drastično dobilo na ubrzanju. Time ujedno dolazim i do ove treće stvari koju sam želeo da pomenem. Video sam pre jedno godinu dana, otvorio sam novine i vrlo čitane dnevne novine i došao sam do rubrike Biznis. Šta biste očekivali u rubrici Biznis? Izveštaj sa Wall Streeta ili nove nevolje dinara u odnosu na evro ili šta god. Ne, tu se na dve strane razbaškario tekst o elitnoj prostituciji u srpskom show biznisu. To je dakle biznis. Nekoliko strana kasnije naišao sam na jedan potpuno nevjerojatan tekst, isekao sam ga i čuvam ga još uvijek kod kuće, o tome šta je jedna popularna pevačica radila na groblju. Na grobu svog supruga, s kim je bila, kako se ponašala, s kim je razgovarala, s kim nije razgovarala i tako dalje. Znate gde se taj tekst nalazi? U rubrici Zabava. Mi smo dakle stigli do zabave na groblju u medijima kroz jedan užasan put kojim je jugoslovensko, odnosno srpsko kasnije novinarstvo prošlo, stigavši do nezamislivog stepena banalizacije. U takvom ambijentu i u takvoj atmosferi pojavljuje se knjiga koja, usuđujem se da kažem možda i kao retko koja u svetu, čuva integritet i dostojanstvo čoveka o kojem autor piše. Zato ova knjiga nije značajna sama po sebi, mada je i u tom smislu bitnija od mnogih drugih, ali mislim da je u najmanju ruku podjednako važna i kao neka vrsta otpora, jednog gesta koji prkosi užasnim vremenima u kojima smo osuđeni da živimo. Dostojanstvo sa kojim je ova knjiga napisana, otmenost čak bih mogao da kažem sa kojim je Milan opisan u ovoj knjizi, u najboljim trenucima rukopisa postaje apsolutno dostojna teme o kojoj je Saša odabrao da piše. Pošto mislim da ne mogu da dam veći kompliment od ovog koji sam upravo izgovorio, ovde stajem bar za sada. Hvala vam. Hvala Ivanu, sad vam je jasno zbog čega sam želeo da baš on govori večeras. Vi ste pomislili zato što je govorio dobro o meni, a ja sam želeo da kažem zato što tako dobro govori. I onda nikad nije dosadno i čujete neke zanimljive i vredne stvari. Bez obzira da li on ima veze sa mojom knjigom ili ne. I on je pomenuo, sad bih uzeo slobodu da vam ja malo pričam o knjizi, da je ona prvi put objavljena 99. godine i to je bila jedna prilično čudna situacija koja je i danas neobična, onda je bila na ivici nemogućeg, da vas izdavač pozove sa idejom koju želi da plasira i misli da vi možete da učestvujete u realizaciji te ideje. Mene je pozvao Mile Ranin, koji je tada bio jedan od urednika Matice Srpske iz Novog Sada, znači ga nisam poznavao pre toga, a to je bilo nekoliko godina posle Milanovog odlaska iz fizičkog sveta i predložio mi je da se napravi knjiga o Milanu. I sad, i ja sa ove distance, kad se sećam toga, ne mogu da verujem da nisam odmah rekao da. Međutim, nisam, zato što i on je pomenuo nešto u vezi sa takvim stvarima, nisam bio siguran da mogu da preuzmem toliko odgovornost. To je bio čovjek koga sam voleo, koga sam cenio, koga sam smatrao prijateljem i čiju intimu sam želeo da sačuvam po svaku cenu. Znači, to je bilo najvažnije. Onda sam morao da razmislim da li je moguće napisati relevantnu i još više zanimljivu knjigu, a da se nijednog trenutka ne bavite privatnošću čovjeka čiju biografiju uslovno pišete. Znači da se čak ne bavite ni njegovim detinjstvom, da nema dugih opisa onoga kakav je on bio kao dete i tako dalje, nego da počnete u onom trenutku kad on profesionalno ulazi u muziku i da završite u trenutku kad on profesionalno, a nažalost i lično izlazi iz muzike i napušta fizički svet. Drugi zahtev koji sam postavio sebi i kad sam odgovorio afirmativno na njega, javio sam se izdavaču i prihvatio da radim ovu knjigu, bio je da
nigde ni u jednom trenutku integritet onoga što je Milan radio, a što je njemu bilo najvažnije, ne bude narušeno. Dakle, da se ide toliko daleko, da se izjave ljudi koji bi eventualno mogli da naruše taj integritet, budu uklonjena, da budu zamenjene nekim drugim. To je jedan potpuno afirmativan pristup koji može da vas odvede u ispraznu apologiju. Nadam se, trudio sam se da to ne uradim i nadam se da nisam skliznuo u taj ambis. Dakle, pokušao sam koliko je god moguće da se u čisto muzičkom smislu, koji je zapravo bio polje Milanovog delovanja, zadržim na stvarima koje su isključivo pripadale muzici. Da ispričam priču koja će imati svoj hronološki sled i kad sam bio siguran da sve to mogu da uradim, u meri svoje sposobnosti, naravno, pozvao sam izdavača, prihvatio sam i krenuo sam da radim. I sad kad radite u uslovima očajničke borbe za opstanak, to ne ide, znam da potpuno razumete o čemu govorim, to ne ide tako brzo. I prvo treba iščupati iz sebe volju da se bavite takvim stvarima. Ko vam ne pomažu bitno u egzistenciji tog trenutka ili ne pomažu uopšte, onda treba se koncentrisati na to koga, kad videti, s kim razgovarati i posle toga ovaj najmukotrpniji deo, to je skidanje intervjua i njihova montaža, tako kažem. Tako da je faktičko pisanje trajalo najkraće u tom periodu koji sam ja u svom sećanju označio sa nekakve 2 godine. Ja uopšte ne znam koliko dugo sam pisao tu knjigu, zaboravio sam. Ali recimo da je bilo 2 godine i da je najmanje od toga otpalo na fizičko, faktičko pisanje, jer se knjiga sklopi ili ne sklopi. Ja se nadam da se ova sklopila pre nego što počnete da je pišete. I sad bih vam rekao nešto o konceptu. Počeo bih naravno od naslova, jer je i on deo koncepta. Pošto je Milan bio čovjek s kojim ste mogli da razgovarate, što inače nije tipično za muzičare, a i neke druge umetnike, znači možete da razgovarate o čemu god hoćete. On će svuda imati šta da kaže, znači da li je to literatura, da li je film, da li je nešto, ne samo o muzici, naravno. I on je stalno u tim razgovorima pominjao Daniela Harmsa, koji mi se nije uklapao u eventualni koncept, i Ursulu Le Guin i njenu knjigu Leva ruka tame. To je stalno pominjao kao svoju najomiljeniju knjigu kada neko baš pita pa ga pritisne da kaže. Onda sam pomislio da bi možda trebalo da prelistam ponovo tu knjigu koju sam davno čitao i da možda nađem u njoj nešto što bih mogao da upotrebim za koncept ove knjige o Milanu. Prelistao sam i prvo što sam primetio je bio naziv poglavlja Mesto u Mečaju. Onda sam video da su to Milanove inicijali. I onda sam video 3. nivo simbolike, a to je da mi zaista živimo u vremenu koje podsjeća i prilikama i okolnostima koje podsjećaju na Mečavu koja besni svuda oko vas. I vi ste sve vreme šibani tim vetrovima i snegovima i kišom i svim neprijatnim. I pokušavate da nađete nekako zaštićeno mesto u toj Mečavi i možete da ga nađete samo ako se ponašate kako se Milan ponaša. Dakle, radite ono u čemu ste dobri, najbolje što možete u datim okolnostima. Ne vadite se na okolnosti, ne idete ispod svog maksimuma, zahvaljujući nekakvom oportunizmu koji vam je neko ulio u glavu, ako je potpuna iluzija, mislim, njegovi efekti su potpuna iluzija, nego radite ono što najbolje umete, ono zašto vas je Bog dao. I to činite na najbolji mogući način u datim okolnostima koje u Milanovo doba, neki da se toga sećaju, neki verovatno ne. Dakle, u Milanovo doba te okolnosti su bile prilično napete i neprijatne, nisu ništa bolje ni danas, ali ono je bilo vreme pred erupciju, znači veoma napeto. I verovatno su zato njihovi poslednji albumi zvučali tako kako su zvučali, pre svega mislim na Dum Dum. Dakle, imao sam naslov. Onda sam krenuo da listam dalje, tražeći moto za knjigu, ali sam uspio da nađem najmanje 5 citata koji su se savršeno uklapali u ono što sam želeo da kažem ovom knjigom. Jedan je centralni moto,
ostala 4 pripadaju segmentima knjige, a segmenti su napravljeni sa idejom da svaki od njih bude posvećen jednom elementu. To je inače malo koncept na prvu loptu, ali ima veze sa Ekatarinom i zato i nije toliko na prvu loptu, jer oni su imali 2 pesme nazvane po elementima: voda i zemlja. Ja sam još dodao vatru i vazduh, imao sam 4 celine. Svaka od tih celina počinje citatom iz Leve ruke tame, Ursule Le Guin, i oni koji su čitali knjigu možda su primetili, oni koji će čitati, evo ja vam sad, ako želite, skrećem pažnju na to, pogledajte. Neverovatno je kako magijom oni govore tačno o onome što će biti tema tog segmenta knjige, ali u jednom udaljenom asocijativnošću koju možete lako da prepoznate, ali nije banalna, ne vređa vas svojom banalnošću. I tada, kad sam imao sve te celine, onda sam naravno krenuo da se bavim poglavljima, od kojih jedno, i time završavam ovu priču, ovaj deo priče, jedno nosi naziv koja je parafraza naslova Leva ruka tame i glasi Desna ruka svetlosti, zato što govori o Milanu kao gitaristi. I to mi odmah daje, sam sam sebi dao šlagvort da vam nešto kažem na tu temu. Kad imate mnogobrojne talente, kad ste multitalentovan čovjek i kad ste dobri u svemu, zašto ste talentovani, onda jedan od talenata obično mora da trpi. U Milanovom slučaju to je bio njegov gitaristički talent. On je bio toliko dobar pevač i toliko izrazit autor izuzetne, osobene poetike, da nešto ste jednostavno morali da žrtvujete tom opštem utisku i onda on uglavnom proglašavam funkcionalnim gitaristom. Znači, gitaristom koji je u funkciji benda, ali ne samo zato što to želi, nego zato što možda i ne bi mogao više. Ovo prvo je istina, ovo drugo nije. On je mogao više i to je pokazivao svakome ko je bio sposoban da to primeti i da čuje. I drugi gitaristi, kao što recimo Nebojša Antonijević iz Party Breakersa, koji je najizuzetniji gitarista na bivšoj jugoslovenskoj i sadašnjoj srpskoj sceni, dakle on je apsolutno prepoznavao Milanove talente i nije nijednog trenutka smatrao da je Milan kao gitarista na bilo koji način inferioran. Ovo sam ispričao da bih skrenuo pažnju na to da smo ponekad nepravedni prema ljudima koji imaju više talenata i ne dozvoljavamo im prosto da blistaju sa svakim od tih svojih talenata, nego bar jedan pokušavamo da prigušimo. Što se razvoja, odnosno upotrebe talenata tiče, Milan je tu također bio jedinstven. Talenat možete da poštujete i da ga upotrebite, a možete i da ga prezrete i da ga zloupotrebite, kao što radi mnoštvo ljudi koji se bave na različitim oblastima postojanja. A umetnosti pogotovo. U muzici, mislim da nema razloga da o tome nešto posebno govorim. U muzici je to toliko upadljivo da je nemoguće da se ne primeti. Ljudi koji očigledno imaju izuzetan talenat, traće ga na budalaštinu. Znači, ne poštuju ni sebe, ni svoj talenat, ni one kojima se obraćaju. U Milanovom slučaju je bilo potpuno drugačije. On je svoje talente razvijao uz puno poštovanje svih ljudi koji bi eventualno to trebalo da čuju i da na to reaguju, da se na to eventualno odazovu. To možete da primetite po liniji progresa, ako ni po čemu drugom, po liniji progresa kojom je njegovo delovanje išlo, od početka do kraja. Svaki put kad bi se posle pauze, koja je mogla biti mesec dana, mogla biti duža, svaki put kad bi se posle takve pauze pojavio, on je bio sve bolji u onome u čemu je bio dobar. Bio je sve bolji gitarista, bio sve bolji pevač, sve bolji autor, sve bolji vođa benda. Šta god hoćete, tekstopisac, šta god hoćete, stalno je napredovao. I to je u stvari najdragocenije u njegovom nasleđu. Ta činjenica da jedan čovjek koji je delovao u nemogućim okolnostima u kojima smo svi tada delovali, pa znamo kako one izgledaju, nije dozvolio da ono što je najvažnije u njegovom delovanju bude žrtvovano za račun nekakvog imaginarnog, projektovanog, većeg uspeha. Dakle, nije demonstrirao jednu veoma čestu osobinu, ne samo u show biznisu, a to je pohlepa. Jer vi ne propadate u umetničkom smislu zato što nemate dovoljno, najčešće, barem u muzici, nego zato što želite još. I onda da biste to još dobili
vi žrtvujete neke daleko važnije stvari i zloupotrebljavate svoj talent. Milan, s druge strane, nikada nije dozvolio da, a to ima veze sa definicijom rock'n'rolla, ako treba da definišemo takve stvari, dakle, nikada nije dozvolio da oportunizam stane iznad integriteta. Nedavno sam čitao intervju sa Silo Greenom, u kome je rekao jednu sličnu stvar. Pitali su ga za neke od njegovih albuma koje komercijalno nije baš previše dobro prošao i pitali su ga da li to smatra neuspehom. On je rekao, apsolutno ne. Ako je integritet očuvan, to je uspeh. A odziv publike je nešto što je dobrodošlo, ali nije esencijalno, pogotovo ne u ogromnim količinama i u ogromnim masama koje vas prate i čine vas slavnim i bogatim. Oni čak u jednom trenutku, to je jedan od bubnjara Katarine i meni u stvari najbliži od njih, a to je Firči, zapamtio, pa je jednom ispričao da je Milan rekao da nije otišao odavde i pokušao nekakvu svetsku karijeru koja bi bila u skladu sa njegovim talentima, bar bi pokušaj bio smislen. Dakle, da nije otišao upravo zbog toga što je ovo jedino mesto gde on može da radi tačno ono što misli da treba na način na koji misli da treba. Takva pozicija nije bila rezultat nekakve duhovne ili kulturne širine ovog područja za koje znamo da praktično ne postoji. Bila je rezultat činjenice da ako izaberete integritet, ako izaberete da se istinski, dakle bez cinizma, bavite bilo čime, a muzikom pogotovo, to će naći svoj put do publike. I zaista je našlo. Nema mnogo takvih primjera. A ovaj primjer je jedinstven. Sad, po čemu je jedinstven primjer Katarine i Milana? Bilo je drugih ljudi koji su sjajni, ima ih i danas, koji su po talentu bili ravni Milanu, neki ga možda i nadilazili. I bilo je izuzetno uspešnih ljudi. Daleko uspešnijih od Milana. Ali nikada se nije dogodilo, barem ne da ja znam, da neko ko je toliko vredeo, objektivno, istinski vredeo, stigne toliko daleko. I toliko široko. Dakle, da dopre do tako velikog broja ljudi. Albumi Katarine prodavali su se u desetinama hiljada primjeraka, što je za grupu takvog relativno hermetičnog profila nevjerovatan uspeh. Oni su punili svaku halu, svaki prostor u kome su nastupali, dakle nigde nije moglo se desiti da nastupe i da ostanu neprodate karte ili da se sala ne napuni. Prema tome postigli su praktično maksimum koji jedna grupa može da postigne, a da pritom nisu žrtvovali ni delić svog umetničkog integriteta. Vi kad krenete da se bavite muzikom, onda imate gomilu savetodavaca oko sebe. Verovatno je tako i drugim umetnostima. I svi imaju da vam primete nešto i da vam kažu šta bi trebalo u stvari da radite da biste napravili takozvani posao. To se tako zove u tim krugovima. Dakle, ovo je posao, ovo nije posao. I sad ako hoćete posao, oni vam kažu treba da tretiraš publiku kao idiote, treba da misliš da su oni u nivou trogodišnjeg deteta, da im se obraćaš na najbanalniji mogući način i oni će onda, dakle, u ogromnom broju to da ukapiraju, jer za to nije potreban nikakav napor. A onda ćeš biti slavan, bogat i sve ostalo. Dakle, snizi nivo te svoje poezije koju niko ne razume, snizi nivo te svoje muzike koja je u stvari dosadna, umjesto da bude vesela, poletna ili tužna u smislu sevdaha, derta i takvih stvari. I uspećeš. A vi kažete ne. Onda slede novi pritisci. Onda vas ogovaraju, pričaju kako ste ovakvi, onakvi, kako nemate pojma, kako sve to glupo i dosadno, kako biste mogli napraviti mnogo veću stvar kad biste slušali njih.
Kasnije se naravno hvale da su vam davali savjeti da vi ne biste bili ono što jeste bez njih. I verovatno postoje ljudi koji o Milanu i Katarini govore na takav način. Znači da nije mene bilo da im kažem to u tom trenutku, ništa se od njih ne bi desilo. Istina naravno potpuno suprotna. Siguran sam da je Milan kao inteligentan i razborit čovjek slušao dobre savjete koje je dobio od ljudi, jer ima i takvih savjeta, ima i takvih ljudi. Ali sam siguran da se oglušio sve priče o uspehu po svaku cenu, o tome da treba da se snizi nivo umetnosti da bi došao u ravan sa nivom nekakve potencijalne publike i da to u stvari sve treba da bude mnogo banalnije. On se tome oduprao i u tom smislu može da bude primjer svima nama. Mogao je, siguran sam, da pravi drugačiju muziku, ali nije hteo. I upravo u tome ključ. Mi možemo sve što god hoćemo, samo je pitanje da li hoćemo. A onda, kad uradimo nešto pogrešno, mi obično tvrdimo da nismo mogli drugčije. Obično smo mogli, ali nismo hteli. Milan je mogao i hteo. I zato je iza njega ostalo tako neverovatno nasleđe, koje je od 20 godina posle njegovog odlaska iz fizičkog sveta i dalje aktuelno i dalje onako vibrantno kao što je bilo u vreme kad su oni delovali. I zato se na to odazivaju nove generacije, ljudi koji nisu bili ni rođeni u vreme kada je Milan otišao, a kamoli kad je delovao. I oni to razumeju na jedan novi, drugačiji način, jer van vremenske stvari, kao što je nesumnjivo ono što je Milan radio, s lakoćom izdržavaju takozvani zub vremena, ih on zapravo i ne dotiče. U vreme kad je ova knjiga nastajala, nismo mogli da budemo sigurni da li će Milan kroz 5 godina, zahvaljujući brutalnosti koje smo ovde izloženi, biti možda zaboravljali ili gurnut u drugi plan ili... Međutim, desilo se potpuno suprotno. Njegova relevantnost kao da raste. A raste zato što su nam potrebni primjeri, kao što je bio njegov primjer. Znači, potrebni su nam ljudi koji će nas uveriti da ne moramo da radimo ono što nam loši savetodavci savetuju, a ipak da postignemo uspeh. Znači, moguće. On je pokazao na svom primjeru da je to moguće. I sad niko od nas ne može više da tvrdi da je to nemoguće. Možemo samo da tvrdimo da je teško, ali moguće je, svakako. I svako bi trebalo to da pokuša u onome u čemu je dobar. Milan je takođe pripadao grupi briljantnih pojedinaca kojima ovo društvo obiluje, ali o njima ne vodi računa. Odnos prema briljantnim pojedincima kroz istoriju ovde se odvijao u 4 faze. Pritom mislim na briljantne pojedince od Tesle pa recimo do Đokovića. Da pomenemo da je potpuno različite kategorije. I Milana i još mnoštvo ljudi između. Znači, šta radi establishment? Da ne kažem baš sistem, stalno koristim taj izraz, ali eto, šta radi establishment? On prvo razmišlja o fizičkoj likvidaciji, nekad se i to događalo. Dakle, prva faza je fizička likvidacija. Ako to ne ide, ne možemo da pobijemo sve, moramo nekog da ostavimo i u životu, onda sledi progonstvo. Znači, sledeća mera je progonstvo. Teraju vas napolje. Idite i na nekom drugom mestu budite briljantni, nemojte nama ovde da kvarite i da nam blistate u gomilu. I da nas iritirate tim. Međutim, ljudi neki neće da idu, oni hoće da ostanu. Nenormalno je čupati se iz korena gde niste slučajno izrasli. Onda ljudi neće da idu, sad dolazi treća faza. Treća faza se zove obeshrabrivanje. Znači, ubeđuju vas da to što vi radite u stvari uopšte nije vredno, da se zanosite nekim glupostima i naravno u skladu s tim je i plasman onoga što radite, zatvaraju vam se vrata. Konačno, ako i to izdržite i ne odete, onda sledi 4. faza, a to je potpuno ignorisanje. Odnosno socijalna smrt. Dakle, kao da se spusti zavesa i više niko ne zna da postojite i nemate nikakav pomašaj, nikakav više u javnosti.
i jednostavno tonete u senku u koju neki potonu, a neki, ne želeći da tonu u tu senku, odaberu progonstvo. Dakle, odu na neko drugo mesto gde će eventualno moći da budu cenjeni, moći da svoje talent upredmete na neki vredniji način. Sad šta mi možemo da uradimo u toj situaciji kada establishment sistematski obeshrabruje ljude i sad kada od nivoa trogodišnjeg deteta već ide ka nivou čoveče ribice? Znači, to je trenutak koji se čeka, da zahtevnost publike bude u nivou čoveče ribice. To je zastrašujuće, ali apsolutno tako. Šta mi možemo da uradimo? Možemo da pokušamo da prepoznamo ljude kao što je Milan u svim oblastima i da im damo do znanja da smo prepoznali njihovu vrednost i da ih u tome podržavamo, da ima neko ko ceni to u čemu su oni dobri. I da ima neko ko ceni što je uopšte neko dobar u nečemu. Ako je reč o muzici, a ovde jeste reč o muzici, ako prepoznate nekog novog Milana negde u nekoj grupi ili na bilo kom mestu, idite na njegov koncert, kupite njegov disk, koliko možete, naravno. Dajte nekog znaka života koji će mu pokazati da je zahtevnost njegove publike možda u nivou onoga što on ima da ponudi. I to je ono s čime establishment treba da se bavi i čime ću ja da završim ovaj deo, odnosno završit ću svoj govor. Establishment treba da se bavi time da nivo zahtevnosti publike bude podignut na nivo, recimo, očiju ljudi kao što je Milan Mladenović, tako da kad stanete naspram njih možete da se gledate u oči, da im ne gledate kolena. Eto, to treba da radi establishment. A on to očigledno ne radi i zbog toga je Milan, kad je imao već za sobom album godine, grupa godine, Šarla Krobata, kad se Šarlo raspao, morao da traži ponovo izdavača, ponovo put ka otvaranju nekakvih vrata, ponovno probijanje ga je čekalo. Znači, kao da se ništa pre toga nije desilo. To je isti slučaj sa Kojom i njegovom disciplinom kičom. Znači, dve najvažnije grupe, tri, računajući i Šarla, koje smo imali sreću, zadovoljstvo i privilegiju da vidimo ovde i da izniknu iz ovog podneblja, imale su probleme da ih neko prepozna i da neko plasira taj njihov talent, makar je zaradio na tome, o tome nema ničeg loše. Pošto se to nije desilo, oni su morali da prođu mukotrpne periode probijanja pre nego što su ponovo uspeli da se nekako etabliraju kao relevantni, pritom Milan je našao izdavača u Sloveniji za prva 3-4 albuma, a Koja je takođe našao izdavača u Sloveniji, jedno je bio RTV Ljubljana, drugo je bio Heliban. Tek kad je Ekaterina napunila 5-6 domova omladine za redom, ljudi iz institucije koja se nalazi preko puta doma omladina, to je bio PGP, su primetili da se tu nešto dešava i da bi nešto tu moglo da se uradi, tako je Ekaterina prešla, da bi moglo bude neki posao, i tako je Katarina prešla konačno u Beograd i dobila koliko toliko podnošljive uslove za bavljenje onim u čemu su bili dobri. Ja sam među vremenu video da je Slobodan ušao. Je li ušao? Jeste. On sad prilazi sceni. Ovo je Slobodan Guberinić, urednik knjige. Molim vas da date do znanja da govorim razgovorno. Tako da ćemo sada, pošto vam još jednom zahvalim što ste došli i kažem da je ovo za mene zaista izuzetno zadovoljstvo i privilegija i da sam otvoren za sve razgovore sa vama večeras, prepustio bih reč Slobodanu, dakle, Slobodan Guberinić, urednik u izdavačkoj kući Laguna, koja je bila tako ljubazna da objavi ovu moju knjigu. Hvala Aleksandru Žekiću, nisam očekivao da će me ovako najaviti. Neuporedivo bi mi komfornije bilo da sam govorio na samom početku, kao što sam i planirao, da bih lepo predao reč autoru i našem dragom gostu Ivanu Ivačkoviću, za kog sam čuo da takođe ume nešto dobro da kaže o muzici, o fenomenu muzike i društva u kojem ona nastaje.
Međutim, Laguna je velika izdavačka kuća i nije mi lako da počnem priču iz perspektive izdavača. Reću izvinite što kasnim, pa ću pokušati da budem duhovit i da kažem hvala što ste mi omogućili da odigram ulogu užurbanog urednika u velikoj izdavačkoj kući. Ali to negde jeste tako. Imamo ogromnu produkciju, nastojimo da budemo moderna kuća koja će objavljivati nove naslove, hitove, koje će zarađivati i naravno biti izdavač koji nije ondašnji PGP, kao što je Aleksandar pomenuo, koji će prepoznati vrednosti i svoje izuzetne isplative komercijalne produkcije izdvojiti sredstva iz knjige od kojih se možda ne očekuje da će biti tako uspešne. Laguna zato izbegava da objavi starije naslove. Znate, ako je nešto novo, to onda znači da je i dobro, međutim pravi i izuzetke. U tome su nam mnogo pomogli Aleksandar Žikić i Ivan Ivačković preporukama, ne agresivnim, dakle vrlo diskretnim, gospodstvenim. Postoji jedna knjiga, postoji jedan autor koji ju je objavio pre 10 godina. Ona je tada bila veoma uspješna i zatim potonula, nestala zajedno sa izdavačem koji ju je objavio. Laguna je naravno prepoznala da postoji interesovanje publike i možemo se sada praviti oholima i rekli pa da, evo, imamo još jedan hit, ali moram biti iskren. Mi smo prepoznali interesovanje i prepoznali vrednost ulaganja u ovakvu knjigu, ali ono što se desilo posle objavljivanja je daleko prevazišlo očekivanje. Dakle, mi smo iznenađeni, najiskrenije iznenađeni time koliko je veliko interesovanje, koliko publike ima koje je ne samo zainteresovana za čitanje knjige, nego koji posećuje promocije, koji želi da čuje nešto o Milanu Mladenoviću, a nema boljeg poznavaoca i poštovaoca i prosto autora od integriteta koji će govoriti o toj knjizi i fenomenu Milana Mladenovića kao što je Aleksandar Žikić. Zato meni nije lako da govorim o strukturi knjige, to će mnogo bolje reći Žikić i naravno naš dragi Ivačković i zato fokusiramo ovu priču na perspektivu izdavača i njegovu ulaganju vrednosti. Nama je unutar redakcije, pomenući naravno i direktor i vlasnika kuće Dejana Papića, izuzetno drago što Laguna ima i ovakav naslov. Pazite, knjiga je objavljena krajem oktobra u sred sajma knjiga i vrlo svesno nismo uložili u njen publicitet. To zvuči paradoksalno, mi smo kuće koje želi naravno da upotrebimo tu reč gruva, je tako? Ali poštovali smo i Milana Mladenovića i knjigu o njemu i autora i nismo želeli da bukvalno nekoliko dana pre 20-godišnjice njegovog odlaska zloupotrebimo tu činjenicu. Mnoge druge knjige su prošle sa mnogo više publiciteta, mi svesno nismo ulagali u neku reklamu i to se pokazalo u ovom slučaju neverovatno uspješnim. Ja zahvaljujem Žikiću, zahvaljujem Vačkoviću. Da. Ne, govorim da iz kuće koja ima izuzetno zanimljive naslove, izuzetno vredne naslove, ali znamo svi i krajnje komercijalne. Dakle, ako je tiraž knjige 2000 primjeraka i ona doživi 4 izdanja za 4 meseca, a pritom nikada ne biste ovu knjigu svrstali u komercijalnu literaturu, onda se radi o fenomenu. Da li je ova knjiga još oživela interesovanje i zašto jeste, to su fenomeni o kojima će možda pisati u novim knjigama naš Aleksandar Žikić i naš Ivan Ivačković. Pošto sve vreme govorim o prodaji, nećemo kriti, ova promocija jeste prodajna, ona jeste prilika da, ako neko želi da pročita knjigu, nije pročitao, da je pokloni, da je kupi, naravno sa jednom malom dragocenošću, da tako kažem, sa potpisom autora i po nešto nižoj ceni, možda i prilično nižoj nego u malom prodaju, dakle, knjiga košta 600 dinara i nadam se da će biti interesovanja i za to. Hvala vam. Kad smo već kod toga, ja ću da iskoristim situaciju i da preko veze uradim ovo što bih preporučio i svima vama da uradite kad se završi promocija.
Stigli smo do kraja i ja bih sad zamolio Loru da nam pročita još jedan odlomak iz knjige. Ovo je zapravo nešto što je novo u ovoj knjizi, odlomak iz jednog od 2 teksta koja sam objavio u proteklih 20 godina, koji govore o Milanu, a ovaj baš govori o njegovom, odnosno o tome da je prošlo 10 godina od njegovog odlaska, ali moglo bi da počne reči na 20. Izvoli, Lora. 5.000 ljudi, čak ni mnogo manje, nije shvatilo zašto treba da stoji sa dignutim čašama spojeno zajedničkom kreativnom voljom. Gledali smo se kao što se i sada gledamo. Opreznim, sumnjičavim i lukavim očima konkurenata, umesto očima deteta. Nije svanuo radostan dan. Milan Mladenović, čiji se značaj za jugoslovensku i srpsku scenu ne može preceniti, baš kao što se ne može preceniti njegov udeo u životima svih koji su ga poznavali ili samo znali za njega, instinktivno je tragao za iz vizure istinskog umetnika, teško ostvarivim formulama pomirenja energije stvaraoca i potencijalnih sledbenika. Pronalazio ih je na zaboravljenim i nepristupačnim mestima, ipak do samog kraja ne uspevajući da otkrije zaklonjeno mesto u Mećavi koja je besnela oko njega. Hoćeš ti da pozdraviš na kraju ili možda da ja kažem kako već držim mikrofon. Hvala vam mnogo što ste bili ovde večeras i što ste odvojili svoje vreme da nas slušate. Da, to sam tada da vam kažem. Nama je neobično drago što smo ovde večeras, govorim naravno u ime svih i kao što rekao, to je posebno zadovoljstvo i posebna privilegija.